Da li ima interesovanja za ove zgrade pozorište gde je staro bilo Srbija, levo sve do pošte? To je u centru grada i bilo bi lepo. Da, to je u stvari zgrada koju sam ja zabranio, to je prva zgrada koju smo uradili preko puta starog bioskopa nekadašnjeg Iskra, pored pošte, i naravno to je takođe deo grada koji je u prioritetu za rešavanje. I pre svega zavisi od organizovanosti stanara i od njihove zainteresovanosti. Ako su oni organizovani, ako se dogovore na svojim kućnim savjetima da učestvuju u našim projektima, onda će sigurno doći na red da se radi. Ima dosta organizovanih zgrada i već imamo dosta projektne dokumentacije. Da napomenem da u okviru podizanja energetske efikasnosti imamo još jednu, tako kažem, aktivnost, a to je da pomožemo zgradama da pređu na individualne kalorimetre, da svoje radijatore ugrade termoventile i da nemaju kalorimetre na nivou zgrada, što je dobro, zna se koliko zgrada troši, ali sigurno nije mnogo efikasno jer onda niko ne štedi. Onda ljudi, ako im je toplo, otvore prozor, ovako kad imate individualne kalorimetre, možete da štedite kao što možete da štedite i struju. To je neka druga projektna aktivnost kojim se bavimo. Takođe pozivamo stanare da iskoriste taj novac jer dodeljujemo značajna sredstva.